Jesi imao puno puta onaj osjećaj da sve to radiš za Kurčevo zdravlje? Tačnije da imaš neku platu 50-60 hiljada u tom momentu, da tip koji je vlasnik toga verovatno ima još 10 trafika i da ga savršeno boli da li će tebe neko izbositi. Dakle, nema 10, ali ima 100, brate. To, kako se zove... Pa nisam, brate, radio previše toga, nego sam bio u fazonu, ja sam imao taj trip ure kao, brate, kao što, no, dođem kući, pa kada se neko iskruči, pa budeš u fazonu, jebude, ti si cava ispod, znaš. to mi je najgrosće, znaš. I ono, uvek ono, stanem za sebe, ali taj, taj neki kompleks klinački, brate, kad si imao kao klinac. Sada ono, gledaš da, ono, sad stvarno gledam da izađem iz problema, prvo rečima, ako ne možeš da vidiš, ako vidim, ono, dovoljno sam dugo radio s ljudima i u sportu sam i veliki sam psiholog, iskreno za ljude, i to što vidim po čovjeku da li će neko da krene. I da li postoji velika šansa da krene. Iako vidim da postoji velika šansa da krene, uvek ja krenem prvi. Tako da, ono, više to, ja sam to dobro zarađivo, iskreno, ne mogu se žaliti, tu su meni ljudi dosta ove častili, tako da, ono, nije bilo da baš zbog plate, da sam nešto ispustio, tako dalje. Postoje li još uvek ljudi koji kupuju pane erotiku? Brate, znaš da ima to, brate. Znaš da ima, ali ja mislim to nikad nisam prodao, brate. Znaš koliko ima tih stvari? Ono, na časopise, taj pan erotika, ima još 5-6 takvih. To smo sve mi uzimali i čuli u kutiju, ali nije smjela naš da to kao napolje. Imalo su neke ukrštenice sa tim nekim golim ženama koji imaju ovde zvezdice. I to su ponekad kupovali stari ljudi, brate. Ali pan erotiku neko da kupi, ja mislim da nisam prodao do sad. Moguće da su ono, moje kolege u dnevnim smenama, ja nisam noću. Kad se zavrteš na taj period, ko ti je bio najgotivniji gost? Da ti je ostao neko u sećanju? Najgotivniji gost, brate. Imao sam tu dosta momaka s kojim sam se ja sprijateljio i da kažemo znači zaratio, ali najgotivniji gost, brate, znaš da ne mogu da se setim, majke mi. Sad razmišljam, gledam, imam tu neki momci s kojima sam pričao, ali, brate, ne mogu se setim, iskreno, znaš da ne mogu se setim ko mi je bio najgotivniji gost i najveći, da kažemo, problem, ali ima bilo dosta i problema i bilo je tu i dobrih ljudi, iskreno, bilo dobrih ljudi.